Kako javljaju pojedini beogradski pisani mediji, svi penzioneri u Srbiji bez obzira na visinu primanja oko 1. decembra dobit će jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 5000 dinara. Iz budžeta će za 1,7 miliona penzionera biti odvojena suma od blizu 85 miliona evra. Da će penzioneri dobiti pomoć, ali i novo povećanje penzije najkasnije do 1. januara, rekao je na glavnom odboru Srpske napredne stranke predsednik Aleksandar Vučić. Iako još nije definisano koliko će tačno povećanje penzije iznositi, prema ranim računicama stručnjaka, ali i najavama predsednika Vučića i ministra financija Siniša Malog, trebalo bi da bude u prosjeku najmanje od 5 do 6 procenata. Također razmatra se i primjena novih propisa, tačnije švajcarske formule za obračunavanje, kojom bi penzije bilo uvećene za oko 6 procenata, a kupovna moć najstarijih sugrađena bi da doli veća za oko 3,5%. Švajcarski model podrazumeva da penzije rastu po principu usklađivanja sa 50% inflacije i 50% rasta prosečne zarade. Po tom modelu, ukoliko je prosečna penzija 26.300 dinara, penzioneri bi mogli da očekuju 1.315 dinara više. Predsednik Vučić je u nedelju ponovio da će se plate i dalje povećavati. To znači da će, kao i prošle i pretprošle godine, biti opet uvećane, rekao je Vučić. On naglašava da veruje da će taj trend uspeti da se nastavi, čuvajući zdrav ekonomski sistem i da se ne povećava javni dug